je pustinja. Tu su živeli ljudi, bezbroj sudbina. Bože, oprosti. Dobroveče, Hristos Voskrese. I ne znam šta bih mogla još da dodam u odnosu na ovo što su Cane i Party Breakersi otpevali pre mnogo godina. Da, to je to. I sećam se pre ne znam koliko godina jednog utiska nedelje na Uskrs neke godine je gost bio Cane i bilo mnogo lepo. I sećam se još neke godine kad su isto na Uskrs utisku nedelje gostovali Novak Đoković, Filip Filipović, vaterpolista, Srdan Golubović, reditelj i Nebojša Glogovac. Da, toga se sećam, a nekako mislim i evo na ovaj dan da kažem, ja uopšte ne sumnjam da Nebojša Glogovac sedi svake nedelje u stolici bilo koje u utisku nedelje. A prošle godine u utisku nedelje na Uskrs gostovali su Dobrica Veselinović, Biljana Srbljanović i pogledajte kakav je život čudo koji odavde večeras šaljemo najdublje poruke da ozdravi od ovog koronavirusa i arhitekta Dragoljub Bakić. I mene sad strašno zanima gde je večeras Dragoljub Bakić i volao bih da se odmah raspitam oko toga. A, dobroveče, gospodine Bakiću, jeste tu? Ne, sve funkcioniše, nego morate sad da ne znam šta, da utišate televizor, da me ne biste slušali duplo. Ja vas divno čujem i divno vas vidim. A me čujete? Da, da. Pa šta je problem? Ništa, samo kažite kako ste. Kako sam? Pa nikako, u ovom ponižavajućem utamničenju, kako mogu da budem? Nego, ja ovde na banji, to je ipak malo drugačije, pošto april u banji je najlepši mesec i onda su se rasvetale glicinije. Tako da, može to da se podnese. Gledamo i u Dunav. Oni koji ne gledaju Dunav, to su, nažalost, najveći deo stanovnika ovog naselja, koji su zatvorili svoje terase i sad, naravno da se sad kaju zbog toga, a to je i nekako prvi, najosnovniji onaj korak, najosnovniji oblik divlje gradnje. Posle nastaje probijanje krovova, dozidživanje i čuda. Tako da, pa dobro, ne žalim se. A da vam pokažem nešto. Vidite ovo. Ovo je roza kutica. To ste vi meni poklonili prošlog Uskrsa. I ja sam čuvala kao što je običaj i unutra je ovo bilo jaje. Naravno, ja sam vama spremio i ove godine jaje. Drago mi je da ste sačuvali to jaje. Da. Tako da imat ćemo valjda priliku da vam to uručim. Ajmo da ostanite s nama i ajmo da gledamo zajedno šta smo mi preživeli od Uskrsa do Uskrsa. Ajde. Ovo je moja ideja za večeras. Dakle, raspitaću se ja malo kasnije i šta radi Biljana Stojković, profesorka biološkog fakulteta i šta radi Miodrag Majić, sudija apelacionog suda. A htela bih da zajedno večeras uz pomoć arhitekte Bakića, sudije Majića i profesorke Stojković i svih vas zajedno da probamo da napravimo jednu retrospektivu i da zamislimo šta bi bilo ako bismo gledali svoj
život od Uskrsa do Uskrsa i da pogledamo kako nam je izgledala godina, makar po tome šta je pobeđivalo u Utisku nedelje, i da se setite koliko puta ste, evo što je rekao arhitekta Bakić, doživjeli osjećaj strašnog poniženja i koliko puta ste mislili da nećete dočekati jutro od sramote, od poniženja, od osjećaja beznađa, a evo nas, tu smo svi zajedno, pa kad smo ovo sve prigurali, pa možemo i tu koronu. Ajmo da vidimo šta je pobedilo prošle godine, 7. aprila. Šta je bio, to je bila prva emisija, dakle ovo je godišnjica Utiska nedelje, šta je bio najjači utisak 7. aprila 2019. godine? Da vidimo. Dobili su sve bitke do sada. Sve bitke do sada su dobili. I sa železnicom su se izborili, i sa železničkom stanicom su se izborili. Sve su bitke dobili, lalim vera. Sad je došlo na red istorijsko jezgro Beograda. Sad je došlo na red Vasina, Studentski trg i Tvrđava. To mora da se brani telima. Ja sebe vidim kao čoveka koji želi da ostavi trag u Beogradu. Ja želim da ovaj Beograd bude uređen. To je moj san. Ja drugi san nemam. Vi kad pravite jedan haotičan grad, vi stvarate haotičnu atmosferu, u njoj žive haotični ljudi i postaju agresivni. To vidite na svakom koraku, i u autobusu, na ulici, u radnji, svuda. Samo mi recite, da li neko normalan može da bude protiv ovakvog Trga Republike, koji će biti konačno centralni gradski trg kakav zaslužuje Beograd da ima? Zašto je uopšte rekonstruisan Trg Republike? Šta mu je falilo? Nije mu falilo ništa. Tako. Sem što možda neko proizvodi neke ploče, pa sad taj burazer treba to da ugradi tu. Potpuno je neverovatno zašto se Trg Republika rekonstruisao. Ovo vam je gondola u Salzburgu. Ma dobro, pustite Salzburgu. Ne, ovo vam je gondola. Dajte nam, molim vas, gondolu iz Beograda. Ovo vam je tvrđava koja je jedna od najstarijih u Evropi. Pogledajte kako gondola u Salzburgu lepo ulazi u tvrđavu. Pa onda možda vidite, recimo, San Marino. Pogledajte kako gondola vodi do tvrđave u Salzburgu. Pasti, gondola ima hiljade po svetu, ali one savlađuju neke visine. One imaju neke panorame koje gledaju. Šta? Ovo je, znate koliko je visine? Pa obala je 75 metara nadmorske visine, a tamo je 105 ili koliko već, 120. Znači vi se penjete neki 40 metara. Pa oni će vuku po zemlji, malo ne zato i seku ona stabla. Mislim da će to dramatično da uveća prihode Beograda, će to da bude prava atrakcija. Jedino molim vas, Zorane, da povedete računa da zbog vetra, zbog košave, da to bude apsolutno sigurno, to bude na one tri, a ne na onoj jednoj, ne znam ni kako se to kaže, žici ili već kablu, potpuno svejedno, dakle. Da li se sećate da su postojali neki protesti? Dakle, decembra 2018. godine počeli su protesti pod nazivom Stop krvavim košuljama, pošto je Borku Stefanoviću razbijena glava. Protesti su se održavali svake subote. Vlast je uporno objašnjavala da su ti protesti potpuno nebitni, da tamo ima nešto 120-134 ljudi. A onda, 4 meseca posle tog protesta, pošto je toliko beznačajan, odlučili smo se da napravimo kontramiting u Novom Sadu 19. aprila. To je bio najjači utisak, predlog broj 2. Jer smo mi slušali bajke od 30, 40, 80 hiljada i bajkolikih priča sam se naslušao u prethodnom periodu. I zato u poslednje vreme govorimo tačnu brojku. 1689, 1627, 1555. Zašto ih onda stalno prebrojavate? Kad sam ih ja prebrojavao? Vi lično, funkcioneri SNS-a. Niko ih ne prebrojava. 938 krenulo od RTS-a ka vlade Srbije i svaki čovek izbrojan. Niko ih ne prebrojava. To su ti najgori licemeri. Najgori mogući licemeri. Najstrašniji, najsmrdljiviji licemeri kakve srpska politika u modernoj istoriji nije videla. To je to, dragi građani Srbije. Jeste vidjeli vi ti onaj... Ti korumpirani skotovi. Ta stoka bez repa. Dođite na centralni skup u Novom Sadu. Jel se plašimo 10% ljudi koji bi na silu da preuzmu vlast i da ponovo kradu i pljačkaju našu zemlju kao što su to radili do 2012. godine?
Za ljude koji ne čuju, narod viče hapsi bandu, a ja mislim da ne treba da ih hapsimo, već da treba da im pomognemo da razumeju koliko je pogrešno to što rade. Ja sam bezbroj puta rekao da neću da razgovaram ni sa fašističkim liderom Obradovićem, ni sa dvojicom lopova, Đilasom i Jeremićem. Ali obaveza... U Srbiji nasilje i fašizam nikada nisu i nikada neće proći. I sasvim neshvatljivo, posle ovih umirujućih tonova i ovog državničkog govora predsjednika svih građana, gle čuda, neko je pretio novinarima. Predlog broj 3. Srbija pala za 14 mesta na listi medijskih sloboda. Taj izveštaj Reportera bez granica poklopio se sa novim pretnjama novinarima. Ovako počinje videoklip u kome je glavna meta nepoznatog autora Slobodan Georgijev, novinar BIRN-a, poznat po tome što istražuje kriminal i korupciju u društvu. Prethodnih dana ste objavili priču o Andreju Vučiću i Zvonku Veselinoviću. Pre toga je KRIK objavio priču, vi ste svi isto, dakle mi smo svi nagomili, dakle svi strani plaćenici na jednom mestu. Svih tih nedelja i prethodnih meseci i godina mnogi od nas su se hvalisali kako ne prate ništa i kako čuvaju svoje zdravlje tako što ne gledaju televiziju i ne čitaju novine. Da ste malo više pratili, ne biste se sad zapanjili otkud Kina. Otkud Kina gledamo na mestu broj 4, dakle... Predsjednik Srbije je gostovao u Pekingu na konferenciji Pojas i put i da vidimo šta je tamo doživao. Predlog broj 4. Kod Kineza važi pravilo da kod njih nema grljenja i ljubljenja. Mene je predsjednik Si, ja sam inače čovjek koji to ne radi često i osim sa ljudima sa kojima imam izuzetno blizak odnos, da sam čekao reakciju predsjednika Sija. Pa je on više puta nekakav poluzagrlja izveo što oni izuzetno retko rade, što znači da veoma poštuju Srbiju, ponašanje Srbije i ja sam zbog toga veoma, veoma srećan i veoma ponosan. Išće raz, boljšo je spasiba za sivodnjašnju sreću i sivodnja velika je pjatnica. Želaju vam radosnaj i blagoslovenaj paski, blagopolućje i odaći našemu bratskom ruskom narodu. Hristos Vaskres. Hvala veliko. Večeras sam dobio mesto na 4 mesta od predsjednika Sija pored Li Keqianga i Giuseppe Contija. To je mala Srbija dobila mesto pored Kine i Italije. A sa druge strane je bio predsjednik Putin i Nursultan Azerbajev. U prvoj nedelji maja najjači utisak na gledaoce Utiska nedelje ostavila je odbrana Kosova u Borči. Ministar policije tom prilikom je izjavio da tamo nije bilo nikakvih incidenata. Predlog broj 5. Svake noći u Mostu, zavije u plamenu. To je naše, tu je bilo. Pevali su okupljeni pred pekarom Roma, oj Kosovo, Kosovo, a na automobil vlasnika lokala stavili pečenu glavu svinje. Nije prijatno, nije svejedno. Dan kasnije tako se osjeća Mon Đuraj, rodom iz Prizrena, koji od 2011. u Borči drži dve pekare. Jedna se ove subote našla na udaru zbog ove fotografije iz januara 2017. Na slici simbol dvoglavog orla pokazuje brat vlasnika pekare Roma, u kojoj je i sam doskoro radio. Ovog čoveka kao građani Borči, kao njegovi sugrađani koji sa njim žive, koji kod njega kupuju pecivo, da stanemo uz njega kad niko neće i da ga, ako treba, odbranimo i od nas samih, jer u tome se valjda ogleda
to kakav si čovek, ako je to ona poruka koja se razume, ja mislim da još uvek nije kasno da ne padnemo još jednom na testu da budemo ljudi. Drugu nedelju maja 2019. godine obeležilo je živi prenos saslušanja Maje Pavlović, direktorke i vlasnice novosadskog kanala TV9. Dakle, ona je štrajkala glađu 23 dana, a onda su premijerka i glasnogovornica REM-a Olivera Zekić upriličili živi prenos rasprave sa Majom Pavlović. Bilo je to, što bi rekao arhitekta Bakić, ogromno poniženje. Predlog broj 6. Čekaj, ako zakon kaže plaćate po prethodno važećoj tarifi, sud kaže taj član zakona je irelevantan. Pa, ajde, ukinemo sud. Ne, ali zašto ste stavili taj član zakona da mi treba da plaćamo? Ali, Majo, ali ko smo vi i ja da razgovaramo o tome šta je sud rekao? Ali to piše u zakonu. I mi plaćamo onako. Pa, Majo, idete, vi budete sudija. Ja ne znam šta da vam kažem. Kako mogu da idem protiv odluke suda? Ja apelujem na sudove da rešavaju sve što brže mogu. Zato što je to jedini način, ali je to potpuno druga grana vlasti u koju ja ne smem da se mešam. Niti mogu, niti imam bilo kakvu mogućnost. Ali imate mogućnost da ju učinite efikasnijom? Ne. Mislim da je gospođa Pavlović istrpljena posle ovih 23 dana i da bi bilo krajnje vreme da ode, da se odmori, da pojede nešto. Evo, ja ću opet verovati državi da će tako nešto biti Majo, znači, urađeno, ti pred novinarima kažeš i svedocima i svima nama da ti je da od ovog momenta počinješ da jedeš. Od ovog momenta počinjem da jedem. Vrem uvek imaš na raspolaganju, bez obzira što gospodin Pavlović, gospodin Vukašin, Obradović. Izvinjavam se još jednom. Epilog ovog je bio da je 3 meseca kasnije, u avgustu, Maja Pavlović ponovo štrajkovala glađu zato što ništa nije ispunjeno, a onda ju je primio predsednik Vučić, pa je on obećao da će nešto da uradi. Poslednje što ja znam, možda ima i nešto drugo, je izjava Maja Pavlović iz februara 2020. da su se posle intervencije predsednika stvari pomerile sa mrtve tačke i da su neke presude donete u njenu korist. Idemo na najjači utisak 20. maja. Dakle, izvršni odbor Srpske akademije nauka i umetnosti dao je podršku zabrinutosti i saopštenjima 3 odeljenja Srpske akademije nauke i umetnosti za istorijske nauke, odeljenja za književnost i jezik i još jednog, nema veze. U svakom slučaju, Vesić za to nije nikad čuo ili to za njega nije institucija. Hajmo da vidimo šta kaže Vesić, predlog broj 7. Nijedna zvanična institucija nije potpisnik bilo kakve peticije protiv gondole, jer sve zvanične institucije su dale sve saglasnosti za izgradnju gondole. Ali apsolutno sve saglasnosti. Nijedna zvanična institucija nije učestvovala u tome. Nijedna zvanična institucija. Jeste, oglasio se akademik Bečković, to je tačno. Ali on se oglasio i rekao da će samo o tome da raspravlja, mada Arheološki institut učestvuje u svim tim istraživanjima, ima potpisan ugovor sa gradom itd. Ali ja moram da vam kažem da ja ne mogu da polemišem sa akademikom Bečkovićem, jer mi ne živimo istim vremenima. Ja živim u 21. veku, on živi čovjek u srednjem veku. On vratno misli da treba se ukine i struja, i voda, i automobili, i avioni, da treba ljudi da se bore lukom i strelom, jer to je život akademika Bečkovića. To, nažalost, nije naš život. Mi živimo u modernom vremenu, on živi u srednjem veku. A vi podržavate takve. On misli, vratno, treba da sve uništimo, da se vratimo, da to bude, ne znam, da se u Beogradu vrati despot Stefan Lazarević, to je vratno njegov san. Možda je to i lepo, lepo je sanjati, ali to nije realno. Bio je februar 2019. godine kad je opozicija odlučila da napusti parlament.
4 meseca kasnije, iako se tvrdilo da vlast apsolutno to ne interesuje, da ih baš briga i da ih to uopšte ne pogađa, pod pritiskom Evrope je počelo da se smišlja kako bi moglo da se izvede, da se opozicija natera da se vrati u Skupštinu. Jedna od genijalnih ideja je bila da Vučić dođe u Skupštinu i podnese izveštaj o Kosovu. Hajmo da vidimo, to je predlog broj 8. U parlamentu će verovatno da iskoristi priliku da još jednom napravi još veću konfuziju, da ništa ne znamo, da ne znamo šta su planovi, da ne znamo šta su ideje, ali da znamo da je kriva samo opozicija za to. Zašto onda ide u parlament? Mislim da u parlament ide ovog časa zato što pokušava na svaki način da vrati opoziciju u parlament. A ta teza neće doći sa novim planom. Pogledajte kakav je to bezobrazluk i bezobzirnost. Mi igramo u ovom trenutku partiju šaha, imamo damu i topa manje, jer su nas sa damom i topom manje ostavili Đilas, Jeremić i ostali. I to je partija šaha koja je nemoguća za nas, dakle, pored toga imaju naš protivnik sa damom i topom više ima 10 kibicera koji mu pomažu i pri tome ima sudiju koji u svakom trenutku može donese odluku o kontumaciji našoj, jer je sudija pod njihovom kontrolom. I sa svim tim mi još treba da izađemo i da kažemo svaki detalj šta ćemo da radimo u budućnosti. Dakle, treba sad da mu kažemo da je naš sledeći potez lovac B2, a da ćemo onda da guramo pešaka, da napadnemo kraljevo krilo sa H5 na H6. Gde to ima? Je li to moguće? Je li moguće da neko pametan, da neko normalan to kaže? Imamo damu i topa manje, ali evo da znaš da te pripremimo, napašćemo ti kraljevo krilo sa svih strana, prvo će da ide ha pešak, pa ćemo da gledamo da uparimo lovce na tu stranu i tako dalje. Je li to moguće da neko to stvarno govori? Je li moguće da iko ozbiljan to priča? A naravno da neću o tome da govorim. Imam utisak da je dosta bilo za ovaj jedan dah i hajmo da vidimo kako je to izdržao Dragoljub Bakić. Jesi, čujemo? Možete, ako vi sad mene... Vi... Čujete? Da, da. I baš me zanima šta je vaš utisak posle ovih 8 bombi? Znate šta, ja sam neskromno hteo onaj prvi, bez obzira nema veze šta ja pričam, ali ona završna scena na onoj ploči nekoj na Beograd na vodi, pa kad one tri žice, dobija se nalog da se napravi gondola sa tri žice, pa gradonačelnik onako klima glavom, to je antologijska scena. I ova scena sa šahom je fenomenalna, pomeranjem figura i tako. Međutim, moj utisak za među ovih 8 je ipak ova vojna veža. To je mi govori najbolje koliko je dubina naša moralnog pada. Znači, u sred vlade dve tipične predstavnice našeg demagoškog establishmenta kao dva kopca nasreću na jednu ženu istrpljenu potpuno, koja je danima gladovala, a ona samo traži da se poštuje zakon. Ništa više. Znači, moj utisak je taj, vojna vežba. Ali pogledajte, sad kad se vratimo, i dakle, mislim da niste neskromni, ali... Šta ste vi tražili, dakle, kad ste govorili i protiv rekonstrukcije trga i kad ste govorili protiv gondole i kad ste govorili protiv rekonstrukcije Vasine? Šta ste vi drugo tražili osim da se poštuje struka?
I šta smo godinu dana kasnije, čega smo svedoci? Dakle, da li je Vesić pobedio? Naravno da nije. Naravno da nije pobedio, niti on može da pobedi. Kako može? Može da pobedi jedan gradonačelnik Šapca, koga vole građani i raduju se kada ga sretnu. Kako može da pobedi neko kad ga sretnu građani, oni ga jure knez Mihajlo da ga biju. Mislim, to je suština. A možemo da pričamo i gde smo pobedili. Pobedili su pešaci, nisu maratonci. Pobedili su Ne davimo Beograd. Pobedili su čuvari parkića. Oni su pobednici. Mi smo pobedili i tamo na Trgu Republike, pošto su oni hteli da zaustave saobraćaj, mi smo izborili da taj saobraćaj nestane, izborili smo Vasinu ulicu da se ne zatvori, izborili smo park kod Vojvode Vuka da ne postane skver i da se cel ne poploča, ostao je park. Tako da, pobedili smo i mnogo. I zato smo se mi borili da sačuvamo grad od nekompetentne uprave, naravno, jednostavno. Ali tamo u onom jednom predlogu, na onom kontramitingu u Novom Sadu, i onda predsjednik kaže, ne čujete, ali meni govore, uhapsite bandu. Kao tražili su od njega da uhapsi opoziciju, eto, ona nije. Ali kad bismo sad pogledali u odnosu na ono što nam se desilo, da li bez obzira što on nije fizički uhapsio opoziciju, da li smo mi svedoci da je zapravo opozicija uhapšena? Znate šta, pozivali su oni na hapšenje i dok su donosili onaj zakon o lex specialis oko Beograda na vodi, i tada su bili transparenti da uhapse sve nas koji drugačije mislimo, nismo protiv, smo modernizma i tako. Da li je opozicija uhapšena? Ma ona je uhapsila samu sebe prilično, jer je u slučaju Šapca i Paraćina toliko bila rigidna što se tiče učešća te dva grada, u stvari jedne opštine jednog grada, na izborima predstojećim, i bila je tako rigidno za taj bojkot, bojkot, bojkot. A ja bih teo da vam sad kažem dve, tri rečenice o Šapcu. Šabac je jedini naš grad gde vlast nema vlast, već ima ekipu koja zaslužuje svu pohvalu. Oni su prvog dana posle vanrednog stanja razdelili 100.000 maski besplatno svojim građanima i doturili su im na kućnu adresu. Oni su dezinfikovali sve ulice. Oni dezinfikuju i sela i čitav grad. Oni sve rade dobro. Oni su napravili bolnicu privremenu i njima i dan danas Ministarstvo zdravlja ne daje dozvolu. Šta kažu? Nemaju infektologa. Oni imali infektologa, Beograd im uzeo i jednog infektologa i tri anestezijologa. Zarazio se infektolog, vratio se u Šabac, zarazio celo infektološko odeljenje. Sad su ponovo našli infektolog. Ali za Vojvodinu sekretar za zdravlje kaže nisu oni kao lokalna uprava kompetentni da srede tu privremenu bolnicu. Znači, Šabac se bojkotuje samo zato što tamo u stvari opozicija ima vlast. Hvala za sad i ostanite i dalje. Ajmo da gledamo dalje šta je bilo u junu. Idemo u jun. Da, jun je počeo fenomenalno. U junu je novinar Filip Čokanović ekskluzivno posetio predsjednika u predsjedništvu u njegovoj drugoj kući. Ima ovde bezbroj poslastica, ali čini mi se da je najjači utisak, ma šta u osnovu ja treba da vam govorim, sami vidite šta je najjači utisak, predlog broj 9. Pretpostavljam da čitate novine kad smo kod toga svaki dan, ali vidim da su vam otvorene neke sveske tamo. Hoćete da mi pokažete šta je to? Pa to nisu novine, to je... To nisu novine, to vidim, ali šta jeste? Ruski. Učite ruski? Da. Kad počinjete kineski da učite? Pa mislim da sam mator za to. Za Vukana se nadam da će da počne za koji mesec, kada napuni 2 godine ili 2,5 godine da uči kineski.
Za ljude koji ne znaju, to rade svi i uzimaju dadilje kineske u protestantskom svetu, dakle Danska, Holandija pre svega. Pratite medije, vidim to i ovde, sada su do duše pogašeni ovi televizori i znate kako kažu, Vučić je neko ko guši slobodu medija u Srbiji. Neki to kažu, neki ne kažu. A šta ja na to imam da vam kažem? Ja nisam Đilas da imam medije. Nemam ih. U vreme dok sam bio u opoziciji nismo imali ni jednu televiziju na kojoj smo mogli da se pojavimo. Najčešće gledam regionalne kanale i gledam Rasija 24 i gledam CNN i Sky News. Dakle, to su me stvari koje okrenem da vidim iz različitih uglova stvari. Dakle, grafički je dobro urađen Rasija 24, tako da se najduže na tome zadržam. To je ogromna stvar. Dakle, Čačak, Kraljevo, Banja, Trstenik, Kruševac, Ćićevac, Pojate. I sve je to naša veza sa Evropom i zato se na to nadovezuje izveštaj Evropske komisije. Kome to mašete? Nekom ljudima što mašu. Aha, dobro. Pa da, neki mašu, neki... Neće da mašu, šta ćete? E, veliko je sad pitanje, da li profesorka Biljana Stojković meni u ovom trenutku hoće da mahne? Je! Dobro veče, Hristos Voskrese! Dobro veče, dobro veče! Mnogo vam hvala to što ste s nama večeras. Hvala vama na pozivu. Ajde da vas pitam, jeste gledali od početka? Jesam, sad sam gledala. Šta vam je sad utisak posle ovog paketića prvog? Šta vam je utisak? Ne, sve u globalu, negde meni je zaista jedan divan opis toga kako izgleda ova vlast. Dakle, jedna organizovana laž, manipulacija i predstava za narod. Znači, bukvalno svaki predlog to sadrži. A kad se neko, jeli, kad neko glumata, kad neko pravi predstavu, onda se i preigra, pa iz tog razloga je meni u stvari najbolja ovaj poluzagrljaj, pa i ovo mahanje ljudima kojih nema. Mislim, to mi je prosto najbolje i to je onako paradigmatičan jedan prikaz toga kako vlast izgleda. I negde mi se čini da ovaj koncentrat ovde prikazali, stvarno se samo tako može opisati. Predstava za narod. Vi delujete užasno vedro, a ono što je utisak i što slušam proteklih godinu dana, to je da ljudi govore, znam, ali to stvarno kad pogledamo te utiske, stvarno padnemo u depresiju, stvarno je strašno i tako dalje. A vi delujete kao da vam to nešto uliva optimizam. Pa, u stvari da. Zato što kada se tako igrate, kada vam je to sistem vladanja, onda u jednom trenutku to postaje svima jasno. Meni se čini da će to zaista vrlo brzo postati jasna stvar. Mislim, vrlo često se pitaju ljudi da li ovi koji podržavaju Vučića i celu njegovu naprednjačku vlast, režim ovakav kakav je, da li oni vide uopšte to? Da li vide to glumatanje, prenemaganje? Meni se čini da vide, ali da još uvek to negde svrstave u neku njegovu ekscentričnost koju mu treba dozvoliti, jer on je takav čovek, ali u jednom trenutku će razumeti da to uopšte nije ekscentričnost, to je sistem vladanja, to je njegov jedini način kojim on vlada. I ja mislim da se to vreme bliži. E, pa dobro. Evo, sad vas ovde pozdravim i dajem vam izazov da vidimo da li ćete da budete jednako vedri i posle ovog paketića od narednih 8 predloga. I čujemo se brzo. I idemo da vidimo šta je bilo dalje. U drugoj nedelji juna je deo Srbije pogodilo teško nevreme i ozbiljne poplave i gomila ljudi je ostala bez kuća i svega što ima. Hajmo da vidimo u predlogu broj 10. Šta smo mi videli, a kako je to video Marko Blagojević, direktor Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima? Hajmo da vidimo.
Mislite kad biste 16. godine? Trebali da ocenite sada ili makar da prokomentarišete reakciju države u ovoj situaciji, u ovome što nam se dešava u poslednjih 7 dana, je li ona bila adekvatna? Kakvoj reakciji države onda pričamo? Reagovanje odgovarajućih tela, koja su nadležna za reagovanje u vanrednoj situaciji, u ovim poplavama od ove nedelje, jeste za svaku pohvalu. Reagovanje sa resursima sa kojima ta tela raspolažu. Sledeće nedelje predsjednik Srbije otišao da poseti Lučane kao jedno od dramatično poplavljenih područja i tamo se neplanirano susreo sa Milovanom Milovanovićem, ocem nastradalog mladića u eksploziji u fabrici Namenske u Lučanima. Hajmo da vidimo kako je izgledao taj susret. Predlog broj 11. Ispred vas, a vi kad budete imali vremena... Ponedeljak u 11, ne treba u četvrtak, je li ponedeljak u 11? Ponedeljak u 11. Ma ja sam izutra rano, evo. Znači, ne treba mi rano, ponedeljak u 11, imam ja druge sastanke pre toga. U ponedeljak u 11, čekam te i samo te jednu stvar molim. Tragedija tvoje porodice je užasna. Ali te samo molim da ne govoriš da ti se kuća ugasila, jer ti se kuća nije ugasila. Nikom i ovoj državi, kuća ti se nije ugasila. Čovjek za koji je 15 meseci služio vojsku, ministar Vulin me sluša sad i po samo još ovo da vam kaže. I izvlači crvenu brojanicu, mangu prti, celo vreme. Ja sam 15 meseci služio vojsku za ovu zemlju. A gospodin u 50. godini se obučava. I ispratio mene i suprugu sagrlio i obećao. Pa šta si time hteo da kažeš? Pa hoću da kažem, za 2 godine, zašto nije našao na shodno, obećao je svu pomoć. Imamo iz Ministarstva odbrane dokument na 15 strana, gde piše strogo poverljivo. I u 12 tačaka je Ministarstvo odbrane, da li je to validan dokument, napisalo da se nisu poštovali propisi. A šta si time hteo pričaš o mangupu i crvenim brojanicama? Ne priliči. Pa šta sad? Sad i po me čovek sluša. Vi ste me 5 minuta sad i oni... I pozdravi nas, zagrli nas. I šta je uradio? A zašto nam nije odgovorio? Zašto nam nije rekao sekretarici ili sekretaru? Daj, napiši im 2 rečenice, skini ih z dnevnog reda. 2 godine. Ja sam se zahvalio više puta i preko sredstava. Jedini kome je primio u ovoj državi, to je Milić. Hoćeš da čuješ i mene? Tema je druga. Pošto ja mrzim kad mešaš politiku u tragediju. Ali ja ne mogu da prodam svoje dete 25 godina. A ko ti je rekao to? Pa svi su to uradili ovde. Ne razumem. Vi to znate. A lepo, svi su. Ovde je 21 žrtva. 21 kuća. Znam, ali ljudi ovde ne rade kao na manekenskoj pisti, nego rade u fabrici baruta i oružja. Da. I pošto, kao što znamo, vlast stvarno ne podnosi to mešanje politike u tragedije i u bilo šta što se događa, pa pošto to toliko mrzi, onda se prvo prisjetila da proces maturanata zbog provaljenih testova i njihov zahtev da se ponište maturski ispiti prebaci na teren politike. Hajmo da vidimo kako je to izgledalo predlog broj 12. Došli smo da probamo, da odložimo prijemni, jer smatramo da nije fair zato što su neke škole imale rešenja i iz srpskog jezika. Zašto recimo kada jedna devojčica kaže, a evo ja ću da vam pokažem testove za sutra, ali ja ne bih da ga radim. Radila bi ona da ona zna da to nisu testovi za sutra. Ona zna da to nisu testovi za sutra. Dete koje je zapalilo vašu fotografiju, 14-godišnjak koji je zapalio vašu fotografiju, po ugledu na neke starije. Je mali Dimitrije Đorđević, sin mlađe Đorđevića Đilasovog kuma. Tako da nam je negde jasno kako je došlo do paljenja fotografije. Mi ne znamo da li radimo testove koje možda neko drugi već ima i samim tim nisu legitimni, naši rezultati nisu pravi onda. A ministar treba da podnese ostavku, kao što sam rekao, zato što ako su uspeli da procure, to je pre svega njegova greška i on treba da podnese ostavku i kaže da je njegova krivica, prizna. Sin kuma Dragana Đilasa, mlađe Đorđević, koji je osmak, on je bio tamo. Nemam ništa protiv, dečko je osmak, ali molim vas lepo, ta je jedan od glavnih kolovođa tog jučerašnjeg skupa. A što, vi niste ponosni na to što vam rade deca? Sram vas bre bilo.
Sram vas bilo, vi ste našli nekom da pretite. Našli ste decu da zloupotrebljavate u političke svrhe. Bitange jedne. Bitange jedne. I na taj način ste mislili da dobijete politički poen. Koje ste vi smeće od ljudi, pa to nema nigde. Najotvorenije vam kažem, vi ste najgore smeće koje postoji. Da, naravno, ovo Dimitrije Đorđević, sin kuma, nije bio dečak koji je palio fotografiju. Tužba je podneta i prvo ročište je 20. juna. Vidjet ćemo na što će to da izađe. A u Subotici, Skupština grada Subotice je došla na ideju da Danila Kiša proglasi počasnim građaninom. Hajmo da vidimo šta je na to rekla supruga Danila Kiša, Mirjana Mijačinović i 160 intelektualaca, predlog broj 13. Odluku da se Danilo Kiš posthumno proglasi počasnim građaninom Subotice, Skupština je na predlog gradonačelnika donela jednoglasno i bez rasprave. A da tu odluku bespogovorno povuku, traži Kišova nekadašnja supruga, teatrolog Mirjana Mijačinović. Smatram, s pozicije vlastitog uverenja, da vi, gospodine gradonačelniče, i vaš skupštinski sastav ne zadovoljavate ni jedan kriterij na kojem se zasniva pravo odlučivanja o stvarima koje su plod, dara i čestitosti. Vi ste u svojoj ukupnosti nepomirljiva suprotnost svega što predstavlja Danilo Kiš svojim delom i svojim životom. Stoga su vaši motivi nečasni i ciljem je zloupotreba imena Danila Kiša za najprizemnije ciljeve jedne političke partije čiji ste vi član. Više od 160 pisaca, glumaca, reditelja i ljudi iz drugih branši dodalo je svoj potpis na ovo otvoreno pismo. Vladajuća većina u Skupštini grada Subotice proglasila je ovo pismo političkim pamfletom i odbila da povuče svoju prethodnu odluku. Idemo na predlog broj 14. Dakle, u septembru mesecu najjači utisak ostavila je odluka studenata 1 od 5 miliona da otpočnu blokadu rektorata. Njihov zahtev je bio da se rektorka pojavi na RTS-u i da traži od Ane Brnabić da smeni ministra Malog. Hajmo da vidimo šta se onda desio. Predlog broj 14. Studenti iz udruženja 1 od 5 miliona su danas na dan univerziteta u Beogradu sa svojim kolegama i profesorima otpočeli blokadu rektorata Beogradskog univerziteta. Kako je javio reporter N1, ispred rektorata se pored studenata okupila još jedna grupa građana koja zviždi studentima, a bilo je i dobacivanja i međusobnog guranja. Ne, mislim, ja sam samo stranka. Nisam profesor. A šta radite ovde? Pa kao stranka smo pozvani da dođemo. Koja stranka? Aleksandra Vučića. Smo pozvani da dođemo. Odavde nas neko je pozvao. Mene ima profesora. U stvari Zvezara. A koji je interes stranke Aleksandra Vučića da vi danas budete ovde? E, pa to morate dalje da tražite odgovor, ne od mene. Šta je bilo sledeće nedelje, predlog broj 16? Činjenica je da studenti blokiraju zgradu rektorata i da je njihov zahtev da se smeni ministar finansija sve dok traje odlučivanje o tome da li je njegov doktorat plagijat ili ne. Ne, ja to neću učiniti. Nastavljena blokada rektorata. Rektorka kaže direktno ugroženi interesi 100.000 studenata i dodaje da se nada kompromisu. Da bismo mi uopšte pričali o bilo kakvom kompromisu, mi smo već rekli da rektorat, kolegijum rektorata mora da izađe sa saopštenjem u kome će osuditi otvoreno upad aktivista Srpske napredne stranke u rektorat u petak. Dobila je dve rečenice. Prva rečenica je naš zahtev koji smo ranije pominjali, to je da na Radio Televiziji Srbije jasno kaže
preporuči predsednici vlade Ani Brnabić da razreši ministarske dužnosti Sinišu Malog. Siniša Mali ne mora da ima nikakvu diplomu. Da biste bili ministar, možete da i prođete u skupštini, dobijete poverenje naroda, Narodne skupštine. Ne morate da imate bilo kakvu diplomu. Možete da imate završenu osnovnu školu i da budete ministar. Pregovarat ćemo. To je strategija. Studenti moraju izaći iz rektorata, ali ne kao pobeđeni, nego kao grupa koja je, može javno da kaže da je ispunila makar deo svojih ciljeva. I da vidimo kako je profesorka Stojković sada. Biljana, jeste tu negde? Da me čujete? Da. Da čujem sad. Jeste još... Da, delujete da ste još vedri. Ne znam što vam kažem, možda ovaj karantin, ovo zatočeništvo na mene deluje tako. Ne znam koliko je zdravo ovo veselje uopšte. Ali dosta razmišljam i pokušavam da budem pozitivna. Mislim da je to sada od krucijalne važnosti. Šta vam je utisak kad posle ovog bloka? Pa ja opet moram da kažem, opet ovo preigravanje, kao kad imate u pozorištu malo preglumljavanje uloga, čini mi se da, opet ja moram reći da je utisak ova žena koja se predstavlja kao stranka. Sad, to nije zaista nije razlog tome što se radi o rektoratu, što sam bila prisutna tog dana na tom mestu, nego jednostavno nakon toga kad sam videla prilog sa ovom ženom, negde ona je opet paradigmatična u odnosu na to kako naprednjaci osjećaju ovu vlast. Dakle, ona je vlast, ona je važna, ona se pojavila tamo i rekla ja sam stranka. A šta leži iza te vlasti, zašto je ona uopšte tu? Imali su uopšte ideje šta znači vlast? To ona ne zna i to je meni isto zaista jedna ilustracija toga kako izgleda ova vlast. Znači, bez obzira što to jeste tragično, prosto kad gledamo sve te priloge, te slike takvih ljudi i takve doživljaje vladanja, sve je tragično, ali ja mislim da je baš zbog toga kratkotrajno. Odnosno, neće još dugo moći ovako da traje. Ali pogledajte, verujem da su mnogi gledalci to primetili. Znači, ove dve najambicioznije devojke, Valentina Reković i Vanja, čini mi se, Pavlović. Mila. Njih više nema. Te dece koji su vodili tu važnu borbu, oni su negde nestali. Šta se desilo? Pa evo, ja sam zaista bila jako bliska sa njima. Mila se povukla potpuno iz cele priče. A što se tiče ove druge ekipe studenata koji su zaista uradili nešto jako važno u to vreme, oni su bili, kako bih sad rekla, u jezikom ove pandemije, oni su bili nulti pacijenti jedne revolucionarne epidemije. I u tom smislu uradili su jako važnu stvar i njihovo učešće organizovanje protesta subotom je bilo strašno važno. E sad, zašto nisu opstali, šta se tu sve desilo, ja ne znam detalje, ali ono što mogu da primetim, to je da je Aleksandar Vučić vrlo vešt u gašenju revolucionarnih epidemija. Znači, to je moje pitanje. Dakle, da li ih je pojao, da ne kažemo Vučić, nego Vuk? Ili ih pojao Vuk ili Vučić? Ko ih je pojao? Ja stvarno ne znam šta je bio motiv, ali ono što sam osetila to je da se taj revolucionarni duh kod tih studenta prosto ugasio. Ja mislim da oni toga nisu ni svesni, ali to se desilo. Odlučili su da krenu nekim putem koji je meni nejasan za te godine. Ali eto, tako se desilo. Dakle, prosto negde hoću da podcrtam da je opet cela priča oko Vučića i atmosfere koju je on napravio dovela do toga da se i oni negde pogube u celoj ovoj stvari, makoliko se on ne snalazio sada u vođenju ove pandemije. Znači, mi svaki dan gledamo
promene odluka iz minuta u minut, tu ne postoji plan, mislim da sam potpuno izgubio, ne snalazi se, nije ovo njegova šolja čaja, definitivno. Odličan je i to je u tome majstor da uguši svaku pobunu i svaki impuls pobune i nekog revolucionarnog duha. To se desilo i sa klincima, ja nisam mislila da će to tako da se odvija, ali eto, desilo se. Međutim, ja opet u pozitivnom smislu mislim da će drugi talas ove revolucionarne epidemije da bude jači. Odnosno, ono što se probudilo kod ljudi, taj virus revolucije, on i dalje stoji u ljudima, razmnožava se i onda će da bukne ta drugi talas epidemije nakon što prođe ova pandemija virusa. Ok, hajmo da ostanite tu i idemo da gledamo još malo dalje, da vidimo koliko imamo entuzijazma i stvarno koliko nismo svesni da smo se pokazali kao mnogo jaki. Ajmo da vidimo predlog broj 27. Dakle, to je početak oktobra i to je nešto što se u tom trenutku činilo kao ništa od ovoga nema strašnije. Dakle, podrška radnika direktoru Namenske izlučena. Predlog broj 17. Došli smo svako svojim kolima. Mislim, ono onako. Sve čovek do čoveka, sve ljudsko do ljudskosti. Sve karakter do karaktera. Sve karakterne osobine imaju. Miodrag Majić, čini mi se da vas vidim i da se vidimo. Dobroveče, jeste tu? Dobroveče vama, srećan praznik o slavi i srećna vama godišnjica, koliko shvatim. Srećna i vama, moja godišnjica, koliko shvatim. I srećnih vama, evo ovaj poslednji naslov je imao naslov 400 udaraca, a srećnih vama svih 4000 udaraca koje ste primili proteklih godinu dana. Hvala. Da, bilo je možda ne toliko, možda i više, ali definitivno zanimljiva godina i moram da vam kažem da sam se malo pokajao što sam pratio sve ove vaše utiske do sada. Bolje da sam u ovoj svojoj gluvoj sobi čekao i da sam rekao da ne znam šta je utisak, ali ovo je bilo stvarno sjajno. A šta vam je u jednoj rečenici pre nego što vas izložim dalje u paljbi, od ovoga što ste videli do sada, šta vam je prva rečenica? Šta biste rekli? Meni ovo sve ukupno ostavlja stvarno jedan neverovatno gorak ukus u ustima. Ja sam zaista pomislio da biste vi u buduće morali da imate ono upozorenje da sada ide prilog za ljude koji su slabijeg zdravlja, da bi trebali da isključe televizore i da evo u jednoj rečenici kada ovo čovjek sve odgleda zaista stekne utisak da korona ni blizu nije najgore što je nama moglo se dogoditi. Šta više, možda nas je na trenutak malo uljudila i potpuno paradoksalno, ako hoću do kraja da to razvijem misao, učinila da mi verujemo da eto, sada kroz tu pandemiju delimo nekakve zajedničke stvari sa civilizovanim svetom. Vi ovo kad pogledate, vi vidite da u redovnim okolnostima jako malo toga mi delimo sa civilizovanim svetom, nažalost. E pa hajmo da vidimo kako izgledaju te to je kako su izgledale te redovne okolnosti. Prva nedelja, druga nedelja oktobra. Dakle, proslava 800 godina autokefalnosti Srpske pravoslavne crkve se pretvorila u šta? Predlog broj 18. Gospodine predsjedniče Republike Srbije, meni je velika čast i velika radost što sam u prilici da našem uvaženom predsedniku gospodinu Vučiću u ime crkve dodelim najveće
crkveno odlikovanje. Aksios na mnogo je ljeta. Ni sam nisam u stanju da opišem šta sve osjećam posle ordena koji ste mi dodelili. Nisam mu se nadao, nisam ga tražio, nisam ga ni očekivao. Ne znam da se još nekog seća da je u avgustu 2019. su počeli pregovori između vlasti i opozicije pod pokroviteljstvom Evropskog parlamenta na Fakultetu političkih nauka o izbornim uslovima i jedan od zahteva je bilo otvaranje RTS-a. Hajmo da vidimo kako to izgleda kad se RTS otvori. Predlog broj 19. Sljedeće nedelje još jedan doprinos rasprave o tome zašto je bojkot parlamenta jedino racionalno što može čovjek da uradi predlog broj 20. Hvale se, kaže, rekao sam ja da ćemo ih juriti po ulici. Pa to je... Sad, da li je to normalno? To su one duge cevi, plivaće pa to vam je, salom... To, vam je, to su vam veliki heroji. Sudiće revolucionni sudovi. To su vam veliki heroji Jovo Bakić, koji vjerojatno misli da se treba se vratiti 45. godina. I imate ovoga Bakića, onog, kako se zove, arhitektu, i imate onog zlog starca Petričića koji je tamo kolumnistu, a njih dvojica, znači, Bakić... Akademik Teodorović. Njih trojica zajedno ne mogu da pretrče 5 metara kad bi zajedno potrčali. Oni će nekog da jure. Taj gospodin Miodrag Majić je sudija apelacionog sudija, bloger, TV zvezda, kritičar vlasti, vlade, predsjednika, zamislite, molim vas, on koji treba da bude nezavisan, jel? Predsjednika. Vladimir Gajić. Pogodan čovek koji će pretvoriti to sve u politički proces, koji će lažnog uzbunjivača pretvoriti u lažnu žrtvu, a potpredsjednika vlade u glavnog krivca i metu. Možda više ne treba da čitam, jer mi nije dobro. Pa ću samo poželiti da ovakvi tipovi poput ovog monstruma nikada više ne budu prisutni na ovoj sceni, a u danu za glasanje ovo je bilo pa se ne ponovilo. Samo još jedna rečenica, 80 je ubijenih i 250 mučenih. Taj je oslobodio gospodin Majić, neka mu služi na čast, a ima i decu. Da, ovo se naravno ne tretira kao napad na porodicu, ali se tretira kao napad na porodicu primedba ili pokušaj otkrića šta je radio otac ministra policije Nebojše Stefanovića u raznim aferama koje su stale pod jedno ime Krušik, predlog broj 21. Činjenica je da se vaš otac počeo baviti trgovinom oružjem pre nekoliko godina. U tom trenutku vi ste na čelu Ministarstva unutrašnjih poslova, bez čije saglasnosti nema trgovine oružjem. Kako je moguće da iz moralnih, da to nije dovoljan razlog, da iz moralnih razloga, zbog mogućeg sukoba interesa, ili podnesete ostavku ili kažete ocu da time prestane da se bavi? To je prva stvar. I druga stvar, samo da li ste jedno pitanje, molim vas. Da li ste to prijavili Agenciji za borbu protiv korupcije? Ništa u svom životu nisam uradio protivzakonito. Apsolutno ništa. Uveren sam ni članovi moje porodice. Vi na svakoj konferenciji insistirate na istim pitanjem. Dakle, pošto je Dragan Đilas u periodu kada je vršio vlast, uradio, zapravio profit od 105 stotine miliona evra zarađivali u periodu. Koleginice, da čujemo odgovor do kraja. Molim vas, je čeka još novinara da postavi pitanje. On je ne odgovara na pitanje. Dakle, nisu radili svoj posao. Koje sam vam postavila. Ministre, izvinite. Imate očiglednu potrebu da ja odgovorim na pitanje onako kako biste vi želeli. Ali ja sam vam odgovorio na pitanja više puta. Niste na ovo pitanje odgovorili. Čuli ste odgovori koji sam dao vašem kolegi. Dakle, niste odgovorili. Ministre, izvinite. Dakle, to je moj odgovor. Ali sada čuli smo odgovor. Čuli smo odgovor, da čujemo i poslednje pitanje jer izgubili smo previše vremena. Kolega, izvolite. Nismo čuli odgovor. Izvolite, kolega. Niste odgovorili na pitanje. Jesam. Ja
tabloidi koji su bili na prvoj liniji fronta te patetične priče o napadu na porodicu Nebojše Stefanovića našli su drugu metu, predlog broj 22. Šokantno otkriće, Bijelin sin zgazio čoveka. Sramota, nehuman potez, Bijelin sin slomio nogu motoristi, pa ga ostavio na putu. 14 meseci posle pomenutog događaja, i to baš u nedelji u kojoj sam ja na tribini lista danas izneo neke svoje stavove u društvu u kome živim, dan posle gostovanja u emisiji kod Ivana Ivanovića i u noći promocije nove sezone moje serije Senke nad Balkanom, pojavljuju se dva tendenciozna teksta sa lažima na naslovnoj strani i u naslovu teksta. Ne dirajte porodicu, ne dirajte decu, ne samo meni, ne dirajte nikom. Nijednoj javnoj ličnosti, nijednom političaru, nijednom državnom funkcioneru, ma sa koje političke strane da deluje. Ja sam uvek bio slobodan čovek, uvek sam govorio javno šta mislim, to ću da radim i dalje. Nećete me ućutkati kogod da ste. I na kraju, hoću da završim u stilu jednog mog filmskog junaka. Vi, koji ovo radite, ako mislite da je Srbija samo vaša, zajebali ste se. Malo je i moja. Hvala vam. Najjači utisak 23. novembra bio je već zaista legendarni razgovor novinara N1, Miodraga Sovilja i Aleksandra Vučića, predlog broj 23. Da li je Branko Stefanović 2017. bio u Krušiku i u kom svojstvu? Otkud ja znam? Otkud ja znam? Niste videli ovaj dokument? Šta sam mu ja, tata i mama, pa da znam da li je bio? A šta ako je bio? Šta to dokazuje ako je bio? Ne razumem. Šta dokazuje da je bio? Šta dokazuje da je bio? Pročitajte mi, pročitali ste mi nešto, Rijad, nešto mi tu tajite, pročitajte ceo taj dokument. Hajde da čuju ljudi. Samo pročitajte to. Hajde, nemojte, molim vas. Hajde, ja vas molim. Ne mogu ja da vidim, imam naočare, ne vidi se ništa. Stižu vam poruke, piše vam ovde, neko piše šta da me pitate. A to možete da pročitate? A to je većim slovima gore, ovo je malim. To ne možete. Pa pročitajte mi, a ja verujem vama, pročitajte mi sve. Hajde stvarno da se ne zavitlavamo. Ja se ne zavitlavam, ja sam veoma ozbiljan. Pročitajte mi to. Ovo je dokument iz fabrike. Da je on bio u fabrici. Znači, zabranjeno je da bude u fabrici. Apsolutno nije, samo u kom svojstvu. Otkud ja znam u kom svojstvu? Šta je tu kriminal postavili? Ja znam da vas istina koju ja sipam brzinom munje uvek porazi. Pa da proverimo, gospodine Majiću, jeste poraženi? Tu sam još uvek i kažem, pomalo i poražen svakako posle svega ovoga. Šta vam izaziva osjećaj poraza? Evo sad dok sam ovo gledao, razmišljao sam između nekoliko utisaka, onda sam pomislio kakav bih ja to monstrum bio, ako se ne bi odlučio za ovaj broj 20, međutim, broj 20, čini mi se, i 22 su povezani utisci i ovaj napad na bijelu i tabloidni ovi natpisi koji meni generalno govore, i to mi je nekako utisak svega ovoga što smo do sada pogledali, koliko se temeljno radi na deljenju ovoga društva koje zapravo, ako pogledamo, nikad suštinski nije se potpuno harmonizovalo, pa čak ni izmirilo iz nekakvih istorijskih perioda. Međutim, čini mi se da naročito u poslednje vreme se temeljno insistira na toj podeli na pravoverne, jel te, ove građane koji ni malo ne prigovaraju, i nas druge koji se usudimo da kažemo i po nešto disonantno. To zaista iz ovoga se vidi, a i svi koji smo to prolazili mogli smo da osetimo i lično, do nivoa diskriminacije u društvu dolazi. Znači da zaista,
ako se usuđuješ da primetiš i nešto drugačije, ako u bilo kojoj oblasti kažeš nešto drugačije, ti momentalno bivaš stavljen na stub srama koji su u modernim uslovima tabloidi, pa evo vidimo i napadi iz najviših državnog vrha i državnih organa. I to je veoma, veoma opasno, jedan jako, jako loš, ružan osjećaj koji sam siguran da svi građani ove zemlje koji to doživljavaju ne mogu drugačije da osete, a ne kao da pomalo ta zemlja ih i ne doživljava kao svoje. Ali evo moram malo da vas pitam, to nemamo u predlozima i da to su vesti od pre dva dana. Dakle, ovi najnoviji napadi na Ivana Ivanovića i na Zorana Kesića i da sad jedan od tih užasnih tabloida na svojoj naslovnoj strani donosi pretnje nekog pevača da će on da, ukoliko se njegovoj majci nešto desi, baciti ove kroz terasu i tako dalje. I da ima tu nešto potpuno neverovatno, da prvo se govori kako Ivan Ivanović i Kesić su, oni su ti koji kao pozivaju na nepoštovanje mera, što svako ko je gledao njihove emisije zna da nije istina. Ali isto ta je zanimljiva stvar da se stalno govori ko je taj Miodrag Majić, on ne zna ništa osim tamo da nabada kanape po ambasadama, da se govori kako su to N1 i Nova S najbeznačajnije televizije, da su to ljudi čije emisije niko ne gleda, a da se tolika paljba i toliko oružje stavlja baš na te ljude koje kao niko ne gleda i niko ne ceni. U čemu je tu stvar? Nama koji to samo pratimo bi teško bilo da damo neki smisleni odgovor, jer to bi zašlo i u domene sigurno i nekih drugih grana znanja o kojima ja konkretno ne znam puno. Ono što je meni oduvek bilo tu strano i neverovatno, čini mi se da sam to jednom i rekao, ja sam pomenuo, ja nemam apsolutno zaista nikakav problem, to nije nikakva poza, to nije da budem proglašen najnebitnijim sudijom u ovoj zemlji, najvećom neznalicom, pogotovo ako bi to do nečega dovelo. Međutim, ono što bih voleo da nekada vaše kolege pitaju i na tim konferencijama za štampu i recimo u tim takvim razgovorima kada se to izgovori, ok, to su neznalice, to su plaćenici, to su monstrumi, ali postoji li iko ko je rekao da nešto nije baš najsavršenije, a da je ok? I da će ga oni koji odlučuju u ovoj državi malo i poslušati. Jer ja se plašim da taj apsolutno ne postoji, makar ga nismo videli. Znači, momentalno, u bilo kojoj da ste branši i kažete da nije dobro da tu bude most, da nije dobro da tu bude bolnica, da nije dobro da se na ovaj ili onaj način Ustav tretira, vi ste tog momenta strani plaćenik, monstrum itd. Čitate arsenal. To nikako nije dobro. I bojim se, kažem, da je tu najmanji problem da li će nas toliko i toliko označiti takvim imenima, koliko ako se zaista apsolutno ne sluša niko ko može imati drugačije mišljenje. Dobro, ali zato, sa druge strane, vi možete, na primjer, biti ministar i može da se dokaže da ste plagirali doktorat i da to zapravo nema nikakve veze. I to gledamo u predlogu broj 24. Odbor za profesionalnu etiku Univerziteta u Beogradu jednoglasno utvrdio postojanje neakademskog ponašanja Siniše Malog i predlaže Senatu da poništi doktorat. Odbor za profesionalnu etiku Univerziteta u Beogradu jednoglasno je utvrdio postojanje neakademskog ponašanja Siniše Malog prilikom izrade doktorske disertacije Kreiranje vrednosti kroz proces restrukturiranja i privatizacije, teorijske koncepcije i ostvareni rezultati u Srbiji. A kako mi je? Teško mi je. Žao mi je Siniše, vidim da ga je to mnogo pogodilo. Šta ću mu ja? Ja sam mu davno savjetovao da to pocepa i da ode da pred svima polaže ponovo i da napiše novi rad, da pozove sve ljude, da vide, da čuju. Ne, ja sam se borio, mnogo sam truda uložio. Evo ti sad. Siniša Mali mora da plati i političku cenu, a vidjet ćemo sve kako i šta u budućnosti. I zbog toga što nije umeo dobro da proceni.
I hajmo da vidimo već sledeće nedelje kako je izgledalo to plaćanje političke cene Siniše Malog predlog broj 26. Ne treba da da ostavku. Ne treba zbog toga što treba da pokaže Srbiji da istina mora da pobedi. Cenjena gospođa rektorka, ona je ta koja treba da ide sa svoje funkcije, a ne gospodin ministar da podnosi ostavku. E sad izgleda za ovu rektorku mora da ima, znam. Ona ovako malo ješna, tu mora da se doda. Gospodine ministre, budite hrabri, budite ustrajni, pravda je na vašoj strani. I ukoliko im sada ovo, sa ovim obračunom, sa vladom i ministrom financija, prođe olako, gospodo, to je najava mnogo žešćih udara, zapamtite, nemojte to podcjenjivati. Ili će oni vas, ili ćete vi njih. Ne znam da se ljudi u Srbiji sećaju, možda stariji od mene, a to nije lako biti, ali da podsjetim ljude. Pa znate li ko je bio istraživan, kome je ukidan doktorat, pod upitnikom bio? Pa veliki Danilo Kiš. Jest, tako je bilo. Ajmo da vidimo predlog broj 27. Da vidimo iskrenost našeg opredeljenja za poštene i fer izbore, predlog broj 27. Otac ministra policije putovao je 2018. u Saudijsku Arabiju u svojstvu pravnog savjetnika GIM-a. Podaci o zvaničnoj Stefanovićevoj funkciji nalaze su u zahtevu za dobijanje saudijske vize i u samoj vizi, čime, kako u Birnu navode, se još jednom nedvosmisleno potvrđuje njegova uloga u poslovima međunarodne trgovine oružjem i pozicija u GIM-u. Pravni savjetnik je pravni savjetnik, a nije trgovac. On savjetuje iz domena prava. Afera oružje je stigla i do Rusije. Pre nego što je Vučić i otputovao u Soči, Putinov poslanik i lični prevodilac u emisiji televizije Rusije 24 govorili o minama iz Krušika. Zanimljiva je koincidencija kako je do toga došlo, a posebno dozvolite da otkrijemo zašto baš sada. I glavno je, dlja čivo. Evgenij Primakov mlađi, poslanik Ruske dume i član Putinove jedinstvene Rusije, nudio je Aleksandru Vučiću da napravi tehničku vladu sa Draganom Đilasom i Boškom Obradovićem, piše Blic. Ja o tome javno ne govorim, ali postoje beleške sa nekih susreta. I na svaku takvu ponudu koja bi došla od bilo koga, a bilo ih je sa različitih strana. Sa različitih strana ja sam ga zamolio da u kratkom vremenskom roku napusti prostoriju u kojoj sedim. Na pristojan način, dakle, nisam nikoga izbacivao napolje, samo sam ih lepo zamolio, dakle, molim vas da izađete napolje, ali da malo ubrzate taj izlazak. Tako je govorio predsjednik Primakova, da vidimo šta je rekla premijerka Tanja Fajon, predlog broj 27. Tu smo danas postigli dogovore do kada će se stvari implementirati. Dakle, ako bi bili izbori ovog kraj tjedna, nisam ni u poziciji sad da kažem, ali bojim se da nemamo uslova. Ne bojim se, mislim da nemamo uslova da bili ti izbori fer i pošteni. Ja bih pitala onda Tanju Fajon, ali to nažalost nije niko pitao juče, da li misli da su 2012. bili fer izborni uslovi? Ja mislim da 2012. nisu bili fer izborni uslovi. Ja tada nisam videla nikakve opozicione medije ili medije otvorene za opoziciju. I sad bi ja volao da vidim, ja mislim da već vidim, ali i da čujem kako je gospodin Dragoljub Bakić. Evo ga, nešto se tu pojavljuje. Dođite, dođite, sedite. Tu sam. Šta vam je utisak? Izvolite. Tu sam. Šta vam je utisak?
utisak mi je ono prosipanje istine brzinom unje. Znate, onaj Beograd na vodi izgleda je izvanredan mizanscen za take događaje kao što je bila one tri žice. Ovo je bila jedna ulična svađa, jedna obična ulična svađa, tako da to mi je ostavilo utisak. Međutim, generalno, kad gledate vi ovo sve što ste nam sad prikazali, svi ovi utisci, a još nije kraj, i ovo do sada je dovoljno da padnu dve vlade, da ministri podnose ostavke. Jer tu je toliko afera i toliko događaja da bi morali da podnose ostavke. A nikome dlaka s glave ne fali. E to je naše stanje našeg društva u kome mi živimo. A da vas pitam, to se nešto pojavilo tako sa raznih strana proteklih nedelja, da postoji šansa da će, čim se ove vanredne mere ukinu, da će predsjednik da raspiše izbore za 28. jun. To su neke spekulacije koje još ne znači da je tako, ali se paralelno govori o tome kako bi opozicija sada trebala da preispita ideje o bojkotu i da bi ovo sad bio trenutak da se učestvuje na tim izborima. Je li vama palo na pamet da bi trebalo da se preispita ideje o bojkotu? Znate šta, preispitivanje ideje bojkota ima smisla. E sada, ako se to zbrzi, pa posle ukidanja vanrednog stanja kreni da se broji ono koliko je ostalo još, da li je ostalo još 45 dana ili koliko je ostalo, i da budu izbori tamo negde u junu mesecu, krajem juna, možda i na Vidovdan i to, onda naravno treba ostati pri bojkotu. Međutim, ako je vlast toliko snažna i stalno nam priča kako niko ne može da ih pobedi, kako su nepobedivi, onda bi trebalo da se izbori pomere do negde novembra, kad je i Amerikanci, i da se za to vreme stvarno poradi na nekoj ravnopravnoj kampanji. To bi bilo, to bi pokazali oni svoju hrabrost, da su stvarno jaki i da im veruje narod. Znači, narednih 6 meseci, oslobađanje svega. Svi imaju ista prava, svi se pojavljaju isti tajming na televiziji, svima pišu iste novine, isto toliko se o svakome piše, svako iznosi svoje programe i tada, naravno, ako se stigne do nekih koliko toliko fair izbora i poštene utakmice, onda apsolutno treba ovaj bojkot preispitati i izaći na takve izbore. Međutim, sad ko izlazi kao opozicija i kao suprotna strana, to je već nešto drugo. Tu bi, po meni, ja sasvim drugačije gledam ovu opoziciju. Ja ne zovem ovu opoziciju, to nije moja opozicija, baš kompletno. Ako već treba da se izjasnim ovako javno, moja opozicija bi bila ta koja bi u novembru izašla na crtu Srpskoj naprednoj stranci. To bi bila jedna opozicija od 5 timova. Mojih 5 timova su prvi šabački tim, drugi tim je paraćinski tim, treći tim je tim Demokratske stranke koju pravi Lutovac koga on želi u tim. Četvrti tim je Marinika Tepić koja sad stavlja ona u svoj tim koga ona hoće. I peti tim je Zoran Živković koji stavlja onoga koga on hoće. To su moji igrači. Hvala. Ako već hoćete da mi čujete. Sad nastavljamo, idemo, čuću vas posle ponovo, a baš me zanima šta će da vam kažu među vremenu. čujemo se malo kasnije. Idemo da vidimo dalje šta se nama dešavalo. Dakle, evo nas sada u decembru. Da, velika stvar se desila i to je bio nesumnjivo. Znači, utisak posle 3 meseca je ukinut pritvor uzbunivaču iz Krušika, Aleksandru Obradoviću. Zamolio bih sve. Aleksandru je ukinut pritvor. Živele uskoro nezavisne institucije Republike Srbije.
nažalost, ja sam imao poverenje u redakcije istraživačkih novinara, a ne u nadležne institucije. Apsolutno ništa ne bih promenio, možda redosled nekih koraka, ali apsolutno bih sve ponovio. Hvala vam svima, građanima, medijima. Bravo, Vlado! A da vidimo kako je to komentarisao vlast, predlog broj 29. Neka sud utvrdi da li je Aleksandar Obradović špijun, za mene je špijun. Pitanje za predsjednika vlade i za ministra, šta misle da preduzmo povodom ekstremističkih aktivnosti koje iskazuje Savez za Srbiju. Navešću primer. Špijun Obradović. Poštovani narodni poslaniče, reću samo da ste u potpunosti u pravu. Početak 2020. godine su bez sumnje obeležile litije u širom Crne Gore u znak protesta protiv zakona o slobodi veroispovesti koji predviđa oduzimanje imovine Srpskoj pravoslavnoj crkvi. To je predlog broj 30. Sećate li se vi one strašne afere Filip Korać? Pa normalno da se ne sećate. A i nije se radilo o Filipu Koraću. Ko zna šta je bio problem? Predlog broj 31. Mene brine nešto drugo. Mene brine to da sam tek juče saznao, a kažu mi da je to od pre dva meseca, da za Filipa Koraća ne postoji ni valjana optužnica, ni valjana presuda pred Višim sudom u Beogradu. Kad ga imate i za umešanost u ubistva, a onda će neko u tužilaštvu da vam kaže, i sad znam da ću da budem zbog ovoga kritikovan, neko će da se pojavi u tužilaštvu da vam kaže, pa da, ali nisu procesne pretpostavke u potpunosti ispunjene i ne možemo da damo status svedoka saradnika čoveku koji kaže da mu je Filip Korać platio ubistvo i da je on bio taj koji je to uradio. I sad će da bude. Sudija Majić je rekao neprimereni pritisak na pravosuđe, neprimereni pritisak na tužilaštvo, lajbre. I ti sa Gnjilanskom grupom i sa svim drugim dosta si solio pamet svima. Pa predsednik, kako da promenim sudiju? Da kažem da promenim sudiju ili tužioca ili policajca, reći ćete mi da diram profesionalca. Pa znam, ali... Pa što se pravite naivni? Pa doći će vam ta Dragana Boljević, pa čisto. Pa koliko vam je puta dolazi onaj Miodrag Majić da mi soli pamet, onaj koji je pustio Gnjilansku grupu na slobodu, a mnogo pametana. Pametan samo da nabada tamo na čačkalicu, na kanape u američkoj ambasadi i engleskoj ambasadi, ništa drugo ne zna da radi u životu. I zato to treba sve da promenimo. I treba da nađemo način kako da promenimo. Pa ne mogu da promenim zato što ne da Evropska unija. Zato što ne da niko od vas. Zato što ćete svi da kažete da se ti time mešaš u nezavisno sudstvo i u samostalno tužilaštvo. Da se mešaš u sve. A ja vas pitam, je li ovo istina ili nije? Je li ovo bre neki pošteni čovek ili ovaj čovek ubija našu decu? Ja sam rekao Makronu. Slušaj bre ti, Emanuel. Pa ti ne bi mogao da otvoriš sad poglavlje 23-24. On me gleda. I u poslednji nedelji januara mnogi gledaoci su kao mrak doživeli odluku da N1 više ne može da se gleda tamo gde je provider Telekom, predlog broj 32. Isekli ste nam drveće, ukinuli ste nam čist vazduh, a sada nam
zatvarate posljednji prozor u svet, odnosno N1. Zbog čega program televizije N1 smeta Telekomu Srbije, a samim tim i državi? Zbog čega koncept regionalne televizije, koji je hvaljen svuda u svetu, u svojoj zemlji postaje zabranjena tema? Ko donosi odluku o tome da gotovo milion ljudi ne može da čuje i vidi šta se zaista događa u Srbiji? Ja stvarno ne znam ništa o tome. Mislite da je dobro stvarno, za građane Srbije? Ne znam stvarno ništa o tome. E, u iščekivanju sudije Majića nastavljamo dalje. Hajmo odvijemo 2. februar. Ta skupština i jedna izuzetna demokratska rasprava. Da vidimo kako se provela Zorana Mihajlović u parlamentu. Bavimo se likom Zorane Mihajlović zato što je javna tajna u Srbiji da je Zorana špijun u vladi Republike Srbije. O tome govore i neki narodni poslanici iz vlasti. I pišu o tome. Dakle, ništa mi ne izmišljamo. Sada ću malo da, pošto je bogat srpski jezik, da to kažem drugačije, Zorana Mihajlović je prevejani špijun stranih obaveštajnih službi, pokazat će se i kojih. A šta je smešno? Šta vam je najsmešnije, gospođo Mihajlović, sad, u ovom dok ja govorim? Kako vas nije sramota? Kako vas nije sramota, lopužo lopovska, još mi se smete u lice? Emojte, molim vas, koleginice, rade tamo. Jel vi vidite ovo? Jel vi vidite šta ova lopuža radi? Ja vas molim, samo. Šta me molite, pogledaj šta radi? Ne, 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 i vas i potpredsjednicu, molim vas. E, izbacite sa sednice. Izbaci je sa sednice, ona ne može sa ovim, pa ove odavde ste izbacivali zbog transparenata. Čuj, ona da stavi transparent da drži radikalska laž. Kučko, sram te bilo. Sram te bilo. Molim vas. Shodno članu 112, pravim pauzu u trajanju od 10 minuta. Mi ćemo je sad uručiti fin poklon. Možda nismo od ukusa vašeg, ali od srca je vama, pa bi molio da javnost se uvere koliko ipak mi imamo širinu za razliku od vas, gospođo Mihajlović. Kolega Mirčiću, nemate saglasnost predsedavajući da priđete. Nemate saglasnost. Evo vidite kakav jedan ode. Gospodine Mirčiću, izričem vam opomenu. Gospođo Mihajlović, izričem vam i vam opomenu. I Miša Majić, ja mislim da smo uspeli da ga nađemo iz početka. Jeste tu, dobro veče. Ja mislim da sam ponovo sada tu bilo nekih poteškoća. Ok, super. Šta kažete sad posle ovoga? Pa, mislim da ponovo će moj glas ići nečemu vezanom za, ajde kažemo, paradoksalno pravosuđe, a to je ovaj deo gde se od strane predsjednika objašnjava kako tužilaštvo govori otprilike nešto tu za Noveta, govori kako te nema ovakvih dokaza, te ima ovakvih dokaza, otprilike nekakve trice i kučine. U više navrata sam govorio o tome koliko je to višestruko opasno postupanje na koje se mi polako svi privikavamo. Opasno je najpre zato što niko, pa ni predsjednik Republike, ne bi smeo da ima podatke o tome kakvi su dokazi u nekakvom konkretnom predmetu. On tu nema apsolutno nikakve nadležnosti, baš kao ni drugi predstavnici izvršne vlasti ili zakonodavne vlasti, sve dok to ne postane dostupno i drugima. S druge strane, užasno je opasno kada se inače društvo, koje nema baš neki preterani sentimentan i preteranu tradiciju u poštovanju sudske vlasti, navikava dodatno kako je sve to nebitno i kako otprilike treba suditi po nekakvim, jel tako, maltene natpisima ili nekakvom osjećanju šta će se dopasti onima koji vode ovu državu. Mi trenutno vidimo, i evo neću vam više oduzimati vremena, evo mi smo trenutno u situaciji u kojoj je sud ostao sada i formalno jedina brana između apsolutne svemoći izvršne vlasti i građana.
To je trenutno u formi vanrednog stanja, parlament više nemamo, ni formalno, i možda se i sada to vidi koliko je važno ako ta posljednja brana padne, ako ona apsolutno ne funkcioniše kao što često, nažalost, ne funkcioniše, mi smo onda potpuno prepušteni, bez obzira ko bio na vlasti, potpunoj volji nekolicine pojedinaca, njihovim raspoloženjima, zdravstvenim stanjima, razmišljanjima i tome kako su u kom trenutku pripremljeni za svoj ali zadatak. Evo, mi smo sad, to što ste pomenuli, mi smo sad svedoci, evo ovih dana čitamo da je jedan vaš kolega sudija napisao presudu gde je čovek stavljen u pritvor zato što nije poštovao izolaciju, nije obavešten da treba da poštuje, da je ode u izolaciju, ali sudija je rekao da je on bio dužan da sluša obraćanja predsjednika na televiziji. Da, videli smo znači? Videli smo i takvu odluku, ja zbog prirode posla ne smem, pa čak ni o tako eklatantnim primjerima da se konkretno izjašnjavam, ali ono što sam i tada učinio i nekoliko puta ranije svestan upravo toga da ne bismo imali takve scene i takve ishode, ja sam posebno pozvao kolege najdobronamernije da shvate da kao što su lekari trenutno na prvoj borbenoj liniji da nam spasu živote i zdravlje, tako su sudije i na prvoj i na posljednjoj i sada na jedinoj liniji odbrane preostalih ljudskih prava. Kao što sam rekao, sudije su sad jedini tampon između građana i potpune svemoći pojedinaca koji su trenutno na vlasti. I da sudije moraju biti svesni tog trenutka. Mi smo previše puta i u netako davnoj istoriji imali slučajeve vanrednih stanja. Jako dobro se, barem ja, siguran sam i većina građana, sećamo kako su tada izgledale odluke pojedinih sudova. Jako se dobro sećamo koliko smo posle plaćali raznorazne odštete od sablji pa na ovamo koje nam. Ali to je samo jedan aspekt. Drugi aspekt je tada smo gubili dodatno poverenje u pravosuđe. Zato sam i rekao, oni koji su sticajem okolnosti sudije u svemu ovome treba da peru ruke, drže distancu i ako su sudije da se potrude da to zaista i budu sada, jer to je sad jako važno. I samo posljedno da vas pitam za kraj, šta je vaš utisak? Da li smo mi svedoci izborne kampanje Srpske napredne stranke ili smo svedoci borbe protiv korone? Ja tu opet kažem, ne smem previše da se upuštam, imam svoje stavove, naravno, o tome kao i svaki građanin, kao sudija, moram da zadržim uverenje da je potpuno svejedno ko je na vlasti, ako je demokratski izabran. Strašno bi bilo u svakom slučaju da kogod je na vlasti, trenutno imamo očigledno jednu vrlo jaku i monolitnu vlast, nastavi, i to je moj utisak uopšte i vezano za ovo vaše pitanje, nastavi sa ovakvo ozbiljnom podelom građana. I kogod bude nakon svega ovoga na vlasti, ja zaista verujem, kao što sam govorio da će pravosuđe biti jedan od prioriteta, tako sam sad siguran da će jedan od zaista prioriteta biti da pokuša da ovaj duboko podeljeni narod na neki način harmonizuje i pomiri, jer ovo nikako ne ide na dobro. Mi smo podeljeni po svim mogućim aspektima, mi se gledamo iz medijskih i kakvih god drugih rovova, pa nažalost čak i sad u ovo vreme mi vidimo permanentno da ljudi u zavisnosti od toga kakvu ideju imaju u ovome društvu, dijametralno suprotno gledaju nove stvari i jedni drugima ne veruju. To na dugi rok ne može da funkcioniše. Hvala, Mišu. Mnogo vam hvala. Hvala vam. I mi sad idemo dalje i hajmo da pogledamo šta je bilo u prvoj nedelji februara i onda ćemo da zovemo Biljanu da vidimo šta ima da nam kaže. Ovo nije borba samo za ovaj park. Ovo je borba za ceo Beograd. Ovo je borba za zelenu površinu. Ovo je borba za zdravlje ljudi. Mi jedino što dobijamo, to su batine za koje niko ne odgovara. To su tužbe zato što se usudimo da kažemo da se ne slažemo. Jednostavno, mi se ne slažemo. To moraju svi da znaju sa ovim što se ovde događa. Hajde se,
Evo nas, Biljana. Da, evo nas, ova nam se godina prilično produžila i hajmo da vidimo sad. Htela bi da vas nastavim na ovo što, dakle, Miša Majić po svojoj sudijskoj funkciji ne može da komentariše. Dragoljub Bakić je ušao u tu priču. A šta je vaš utisak? Da li smo mi zapravo svedoci izborne kampanje pod firmom borbe protiv korone? I hoćemo li se mi naći u situaciji da to, ukoliko bi se raspisali izbori u junu, da se onda kaže gde ste vi bili dok smo se mi borili? Da, zaista tako izgleda. I to mislim da nije samo moj utisak. Zapravo to možete da pratite i na društvenim mrežama. Ne postoji osoba koja iole promišlja političku situaciju, a da nema taj utisak da se zapravo ovde uveliko vodi predizborna kampanja. Vrlo lako i vrlo brzo se prešlo od onog najsmešnijeg virusa u istoriji svemira do velike panike i histerije i čini mi se da u jednom trenutku vlast, odnosno Aleksandar Vučić, shvatio da ovo može da iskoristi i u svoju korist što se tiče same kampanje. Nema nameru da odlaže izbore, to je očigledno što će da se desi. Zapravo svi su, gomila država je odložila svoju kampanju, ali ne i on, i svoje izbore. Dakle, ovo zaista izgleda kao da će, zatvorio nas je sve u kuće, opozicija više nema nikakav način da se javi i da se igde čuje. On ovo koristi kao sobstvenu samopromociju i sve što i govori jeste njegova samopromocija. Sad ćemo još slušati i tu ogromnu patetiku da je učinio sve da nas spase i da naše živote spase od jedne velike pošasti. Dakle, jeste ova izborna kampanja, to zaista nema sumnje. Ok, hvala. Idemo sad, da, jer idemo na reklame sada? Da. I sad se ja nadam da imamo nekog gledaoca na vezi, da čujemo, naravno, mislim da smo se razumeli da nema smisla u ovoj hrpi da glasamo za nekog pobednika i dakle možete stvarno da kažete šta je vaš utisak ukupni o svemu što ste videli. Izvolite, dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Hristos Vaskrs je, pozdravljam vas, gospođa Olja i sve vaše gledalce i želim vam srećan Uskrs. Takođe. Pa, meni je utisak svih utisaka od kad traje emisija i od kad se daje emisija je scena u Ivanjici gde jedna zavedena, da kažem, masa u svakom slučaju zavedena, pljuje oca poginulog mladića. I eto, mislim, zaplakao sam kad sam prvi put video i sad mi je teško ponovo kad to vidim. A eto, neka to moje osjećanje posluži malo i kao uteha, ako je to moguće tim roditeljima. Da tek toliko da u svom bolu nisu sami. Dvoumio sam se između toga, ako pričamo o utiscima, i one Vučićeve, odnosno da ne kažem predsjednikove, ovako izjave da sipa istinu brzinom munje, tek jedna moja opaska od koliko puta sam video tog čoveka i čuo, ja nisam čuo jednu rečenicu koja nije ili laž ili manipulacija da je izgovorio. Nadam se da je to čak bila i ona rečenica kad je Skupštini rekao da treba 100 muslimana za jednog Srbina ubiti. Valjda to bi bilo dobro po njega da mu je to bilo lažno, ovako lažno jedno osjećanje. Hvala vam najljepše. Laku noć, prijatno. Izvolite, dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Da li se čujemo? Da.
Ja bih vam pre svega čestitala Vaskrs, znači srećem vam praznik Hristovog Vaskrsenja, svima vama u redakciji takođe. Pa što se tiče utisaka, dvoumila sam se između onog utiska gde predsjednik kaže da ministar ne mora da ima ni srednju školu. Mm-hmm. Kao neko ko je doktor nauka bez zaposlenja trenutno, možete da zamislite kako se osjećam kada čujem tako nešto. To je znači jedan utisak, a drugi je onaj gde se žitelji Banovog Brda bore za svoje parkiće i mislim da je to jako lijep primjer kako bismo svi trebali da se borimo bar za nešto u ovoj stvarnosti koja nas okružuje, a da ne sedimo pasivno i da ne posmatramo samo sve onako kao da se to nas ne dotiče. Mislim na mnogo onoga što je prikazano i u vašim konkretno predlozima. Ali eto kažem, to je jedan mali primjer kako možemo biti korisni za, i za svoju sredinu i za sami sebe i na kraju krajeva pokazati da nismo izopšteni iz sveta u kom živimo. Dobro, hvala, lako noć. Izvolite, dobro veče. Izvolite. Hello. Izvolite. Dobro veče. Dobro veče. Hristos Vaskrse, ovdje sve najbolje. Da, istinu Vaskrse takođe. Halo? Da, slušam vas. Što se tiče predloga, sve je to u isti koš. Ali ajde, kad već treba da izaberemo za Aleksandra za Krušik. I već, ako može već da se postavi jedno pitanje, da li će draga policija, predsjednik, premijerka, struka kažnjavati gospodu koja su danas išla u crkvu? Građane koji su išli u crkvu? Jeste. Dobro. Jako je policijski čas. Znali su hapsiti ljude koji zakasne po pola sata, 15 minuta, a ovo danas... Dobro. Čemu to sve vodi? To je još jedna noturna laž i dokaz da ovo nije država, nego da je ovo fašizam. Malo ste nešto sve izbrkali, ali dobro. Hvala vam, laku noć. Izvolite, dobroveče. Halo, dobroveče. Izvolite. Dobroveče. Dobroveče, dobroveče. Zovem iz Niša. Zvao sam za bilo koji predlog, gde je Vučić. Halo, me čujete? Čujem, da. Zvao sam za predlog bilo koji, koji gde je Vučić. Dobro. Pošto je on vaša frustracija. Pošto je on? A on je vaša frustracija. Moja. I samo da vam kažem, dobro, niste još dotakli dno. Dno teško će ti dotaći. Dobro. Neću vam dati. Neću vam dati. Ko mi neće dati? Neću vam dati da dotakne se dno. Ko mi neće dati? Toga morate biti svesni. Ko mi neće dati? Nemojte da ostanemo nedorečeni. Ko mi neće dati? Ozbiljna pretnja. Pa evo, čuli ste. Cane vam je odgovorio ovom, kažem, ovom prethodnom gledalcu. Bože, oprosti nam. Izvolite, dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Bojan je iz Valjeva. Trenutno živim u Beogradu već par godina, gdje sam došao da tražim svoju sreću, ali samo sam saznao istinu. Ovako, što se tiče predloga, mislim da su svi predlozi slični jedni drugima i da zamišljam predloge kao jednu infrastrukturu zemlje, delove te infrastrukture gdje su ušli u sve, tako da mislim da je najjači utisak po meni kao šlag na tortu gospodina predsjednika koji prima orden crkve. Tako da mislim da je to, najjači utisak i ako mi dozvolite, samo bih se vratio na današnje vreme, da kažem da su to i predlozi malo
izmešani da što se tiče ovog zastrašivanja i panike među građanima i ovih trećih izbora, dotakao bi se teme filma o Harry Potteru i dakle, Harry Potter i ekipa iz filma, svi se plaše Lorda Voldemora i po zakonu ne smiju da izgovaraju njegovo ime. Mm-hmm. Ja smatram da u Srbiji ne treba niko da se plaši, ali da svakako ne treba da izgovaramo njegovo ime. Toliko. Hvala vam, lako neći. Izvolite, dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Karmela Đukanović iz Požarevca zove. Izvolite. Hristos Vaskrs. Vajstinu Vaskrs. Vama i svim gledalcima i vašim gostima. Htjela bih da glasam za predlog, ne znam koji je broj, ali je zaista jako, jako dirljiv predlog gde su roditelji za izgubljenim sinom pred gomilom ljudi koji su na nekakvoj suprotnoj strani. To je ostavilo na mene najjači utisak, ne samo sad, nego sve ovo vreme kako se to dešava. A što reče gospodin na početku, zaista je, verovato bi kamen zaplakao. Toliko, hvala vam. Hvala vam najlepše, laku noć. I da, stigli smo do kraja. Nismo gledali mart i april. Mart i april je svakako obeležio virus korona i nemam tu šta da vas podsjećam. Dakle, živimo u tom istom trenutku zarobljeni, čini se, već i dva meseca. Naravno, ovde nismo videli ni predloge za koje su glasani oni koji su glasali preko Twittera. Nekad se to poklapalo, nekad nije, a za to će svakako biti prilike. Mnogo vam hvala što ste bili večeras sa nama. I da, Bože, oprosti nam. Laku noć.